Ja sam Milan Nikolić, uskoro 30 godina, igram štopera i u Srbiji nikada nisam igrao, mi je prvi angažman. I na poziv trenera došao sam, dva dana sam ovde proveo odlično, imam odlične utiske, ekipa je dosta dobra. Verujem u ovaj opstanak i iz tog razloga sam ovde i želim da sledeće godine Pirot se bori za Superligu. A bio sam u Nemačkoj, Makedoniji, Albaniji, Crnoj Gori, Slovačka,